Iako nije u nadležnosti grada, gradonačelnik je rešio da pomogne oštećenim žiteljima Dositejeve ulice. To je i rekao na sastanku sa njima u gradskoj kući, na kojem nije bio prisutan investitor Milorad Živković, koji je svojim nezakonitim delovanjem bez dozvole i uprko zabranama doveo do toga da ovi ljudi ostanu bez krova nad glavom. Šteta je prouzrokovana nezakonitom ponašanjem privatnog investitora na privatnoj parceli, koji je radio mimo građevinske dozvola i mimo zapisnika građevinske inspekcije. To je za mene fakat. Dalje činjenično stanje ili drugačije činjenično stanje može utvrditi samo policija, odnosno tužilaštvo, odnosno na posledku suda. Ni mediji, ni gradonačelnik ne mogu da utvrde drugačije, osim ako sud bude utvrdio drugačije. I opet, nismo bežali od problema, razgovaramo, dogovorili smo naredni sastanak za četvrtak, da gledamo kako pomognemo građanima. A najlakše bi kažemo, mi nismo nadležni, angažujte privatne advokate, pokrenite sudske sporove, vodite postupke da naplatite na ostalu štetu. Nismo to uradili, nego smo razgovarali i tražimo rešenje iz privremeni smešta za porodice. I gledat ćemo, pomognemo pre svega ovim porodicama sa leve strane tih 9 stanova kojima su stanovi uništeni. Veliko je pitanje da li može bezbedno se koristiti desna strana. Gradonačelnik je napomenuo da je Centru za socijalni rad naložio da utvrdi ko stanara ispunjava uslove za socijalnu pomoć kako bi im na zakonit način pomogli, dok će građevinska inspekcija proceniti u kojim se stanovima može živeti. Za ostale stanare tražit će od stambene zadruge Astra Plan da im obezbedi smeštaj. Ključno pitanje će naravno biti da li je opšte moguće rekonstruisati taj objekat od Dositejeve broj 11. To je pitanje za građevinsku struku. Meni se na prvi pogled čini da to neće biti moguće rekonstruisati i da će to zahtevati izgradnju novog objekta. I da li investitor finansijski sposoban da to da opravi, odnosno da nadoknadi štetu. Mi ćemo kao grad, i juče sam izdao nalog Centra socijalni rad, izvršiti procenu koje porodice su u kategoriji socijalno ugrožene, da bi grad mogao da interveniše kroz privremene smeštaje. Mislim da tu pre svega imaju prednost porodice sa decom, ali da ja ne govorim unapred pre Centra socijalni rad, jer mislim da nije pitanje neke politike dnevne, nego pitanje struke. I da vidimo koliko onda preostale porodice koje treba privremeno smeštaj. Stanari su zadovoljni što su naišli na otvorena vrata kod gradskih vlasti, a novi sastanak zakazan je za četvrtak 23. avgusta.